pozdrav sve koji prate Triangle, sa nama su Vuk i Nemanja Aleksić. Momci, dobrodošli. Bolje vas našli. Šta se dešava kod vas? Vidim, klub se razvija nenormalno. Pa, mislim, sada je bolje nego što je ikad bilo. Znači, ako je klub uvek bio, kako ti kažem, onako porodično, mi smo uvek gurali tu neku priču, a to bude porodično, da bude, da se ljudi osjećaju kao da i pored treninga to neko druženje van toga, sad je to stvarno, baš sam prošli trening, on nije bio prošli trening tada, stao sam, završili smo ovo takmičenje koje je bilo u Vršcu, uzeli smo pehar za najbolji klub, ja sam bio toliko ponosan, hvala, i onda se ja ono održao neki govor, tu sam, kunim ti se za ovo se raspačem, ljudi možda misle, znaš, da je to i gluma, da je to neki taj, ono kao ti hoćeš da kažeš to, da ispadne to, znaš, da je, ali ja stvarno, znaš, ono, stvarno to mislim. Mislim da se prekidam kod vas, je stvarno drugačija atmosfera, bio sam u dosta klubova, nekako, jeste ta prijateljska, što se kaže, nije sad ono kao figurativno, nego, stvarno je to tako. Ali onda uvijek moraš da balans da ne bude previše opušteno, a da opet, znaš, da se zna ko vodi, da se neko ne povredi, da to, da mi to stalno ono, apostrofiramo, ali vrh je sada, ja ne znam, presto sam išta da radim, osim da želim da odim na trening. Ceo dan samo da mi prođe, da odim da budem s tim ljudima, bukvalno se tako osjećam, tako da je super. Znaš, i sam vrh. Svaka čast. Hvala. Pa što se toga tiče, ne bih ništa dodao, nisam bio nažalost na tom da čujem taj govor Vukova, ali ovaj, kako se zove, ali ja stvarno isto uživam, nekako ja i Vuk to radimo, s obzirom to nama ide, nije primarni, ono, nismo profesionalci u džiu-džitsu, nama je to nekako uvek bio ventil i uvek bilo mesto gde smo hteli da se osjećamo prijatno i nekako smo hteli da se i ti ljudi osjećaju kao da je to njihova kuća, se osjećaju prijatno i mislim da nam je to bio glavni cilj i nadam se da smo u tome uspeli, sad ne znam, naravno, treba piti te drugi ljudi, ali mi se i dalje osjećamo prijatno. mi se osjećamo prijatno. Nama je super. Pred vama je nov izazov u saradnji sa Aleksandrom Kukuljem, organizujete novo takmičenje i prvi event će biti održan 1. marta, je li tako, u sportskom centru Šumice, u pitanju Win Challenge, kažete nam nešto malo više o njemu. Pa, da, znači, to je prvi naš, odlučili smo se iskreno na nagovor Ace Kukolja, jednostavno videli smo tu neku opciju, s obzirom da se broj takmičenja u jednom trenutku bio u velikoj ekspanziji, sad se nešto malo smanjio, čuli smo da neka takmičenja neće biti, nama se otvorila neka dobra priča da krenemo, da probamo sa tim nekim našim, našom pričom, tako da je pao dogovor sa Acom da napravimo zajedno sa njim, uz njegovu pomoć, prvi Win Challenge, tako da je to će biti nogi takmičenje 1. marta u Šumicama, sa jednim modifikovanim ADCC pravilima, ali ono što smo hteli da napravimo da se malo razlikuje, ima sad vrhunskih takmičenja u zemlji i treba ispratiti, da kažem, naš taj nivo koji je bio, a opet hoćemo da nešto što u džiu-džici nije poznato, malo primenimo u džiu-džici, a to smo ukrali iz džuda od Ace. Sama ta neka malo drugačija vrsta organizacije, malo nekako naglašeno to, videći ljudi ako dođu, znači da će biti nagrade, da će biti i proglašenje pobednika, će biti onako, malo na tom svečanom nekom judo aspektu, gde judo ima, da kažem, taj aspekt mnogo izraženiji nego kod nas, mi smo malo to sad, zato što smo stalno sa njim i sala nam je zajedno sa njim otvorena, uzeli da napravimo tako nešto i sad idemo u tom nekom pravcu, trudimo se da to ispadne i iskreno ti kažem, mnogo je kompleksnije nego što sam mislio. Da nije Ace, ne bi ni teško bi to bilo. Mi smo uvek razmišljali tako da jedno dana napravimo, to je isto neki, da kažem, vrhunac, kad te svi znaju, kad te ispoštuju ljudi da dođu, tad znaš da te ljudi stvarno poštuju, da su došli tu, spremali se za tvoje takmičenje. Tako da je to bilo nekako uvek u planu, međutim nikada je Nemanja to sami ne bismo uradili. I sad shvatam i zašto, zato što je katastrofa. Da, i vama svaka čast pored vaših poslova, kako i ovo uspevate? Pa, nismo mi neki sad, ni ja ni Vuk, nismo neki ono tipovi dobri za organizaciju uopšte. Znači, to nam je onako, da kažem, slaba tačka i to smo prepustili Aci da se oko toga on više, ajde tako kažem, bakće, ali vidim da njemu to nešto pretrano, on to nekako usput radi i super mu ide. Dobro, ne znam koliko ljudi znaju, pored džiu-džitsa, AC, čovjek sa šekovski fakultet, ekonomista, zna se ljudima. Ma i za biznis je on super. Neverovatno koliko ja, tek sad shvatam koliko je to teško. Ideja neki, znam ono. On meni vodi životno, sve ekonomske aspekte mog života sam prepustio njemu. Porodično. Da, zovemo ga šef. Ono što je zanimljivo, mnogo ozbiljnih firmi je podržalo vaše takmičenje. Kako je došlo od toga? Pa, onako, ne znam, mislim da su ljudi prepoznali
svoju neku ulogu u tome više nego neku šansu da sebe ispromovišu, mislim da su više hteli da pomognu razvoju sporta. Mi gde god smo išli, mi smo išli sa iskrenom pričom da mi nismo jeli profesionalci, da mi hoćemo da vratimo jiu-jitsu posle svih ovih godina što je nama jiu-jitsu dala, i išli smo sa pričom da li bi oni pomogli u tom smislu. Gotovo svi od ovih ljudi koji su nam pomogli, a dosta nam je ljudi pomoglo, uključujući i Triangle i to, niko nije prvo pitao šta je za sebe, šta može za sebe da dobije, nego može, idemo, može, pa, kako da vam pomogu. Kako da vam pomogu. Krenuši od, prvo smo kontaktirali Fit Pass, oni su nam ljudi bez pogovora rekli šta god vam treba, mi ćemo vam pomoći. I ja nekako kad sam gledao te velike firme, ja sam uvijek mislio to su firme koje baš briga za sve, ovi ljudi su ispali prijatelji sporta, svi ovi ljudi koji su nam... Sad su napravili tu njihovu priču Fit Pass za, samo za brazilsku džiu-džicu, da imaš tu karticu sad Fit Pass koja ti i trudit će se da uđu, biti da uđu u taj, oni imaju ne znam koliko, 70 i nešto sportova, da. I nisu imali džiu-džicu, dok mi nismo krenuli tu neku saradnju s njima i sad... Džiu-džica je realno u ekspanziji, koliko ljudi počinje i počelo je da... A čini mi se da sad malo više ljudi na trenera nego što je to ranije bilo. Ali to ja sigurno, sam... ali vidiš kako nekako je dosta i takmičenja i onda se naši ljudi jedni idu na jedno takmičenje, drugi idu na drugo takmičenje. Tako da s jedne strane imaš ekspanziju ljudi koji treniraju, s druge strane dosta manje se ljudi takmiče. Ja sećam, ja sam imao po 8 borbi u kategoriji, da. Sad budeš srećan ako imaš 2 borbe u kategoriji. Jeste. To je isto realno što smo mi hteli da promenimo na, kad smo se mi ranije takmičili više i ovo sve. Najveći problem bio ti se spremaš, izgoriš u celom tom procesu, izađeš na takmiče, izgubiš prvu borbu, posle 6 minuta obučeš se, odeš kući, da, u Zagrebu, da, to uvek pričamo svi, pre svi priču, bila je ozbiljno spremanje, krenuli smo, svi su nas bodrili, samo što nas nisu ispratili, ispraći, spremaju se, da, spremaju se sa oni da ne čekaju. Bojica u prvi 15 sekundi. Izgubili u prvom golu, vratili se 4,5 sata puta kolima. Tako da smo uveli taj recimo repasaž, to je nešto što smo isto ukrali. Na kraju krajeva Judo Savez Beograda mi je stvarno izašao isto u susret. Mislim, to su naši prijatelji, ovako mi se stvarno s njima družimo i sve to, i oni su nam pomogli i dalje nam pomažu u toj nekoj organizaciji. Izašli smo u susret maksimalno, što je opet isto retko da jedan, hajde kažem, drugi sport pronađe u sebi želju da pomogne. Jasno, a na neki način je nekonkurencija, ali sličan ono. Na neki sličan način. Je, da. Aj, ne mu kažem konkurencija, svi smo tu zajedno da se bavimo sportom, ali opet je i na neki način i jeste. Mada što kaže Vuk Rašić, jiu-jitsu i judo su ko delovi jednog točka. Jedna polovina judo, jedna polovina jiu-jitsu. Jasno. Ali što je stvarno, judo na... u ovom sad trenutku, to pričamo o mehanici i svemu, judo je veća mnogo polovina a, točka. Dobro, da, ljudi što je da kažem. Pa to, dobro, to je, ne, teo sam da kažem, srodni su sportovi i stvarno su prepoznali ogromnu pomoć imamo od Judo Saveza, tako da, mislim, uopšteno, ovo ja sad shvatam koliko je teško i koliko je sve, bez pomoći toliko ljudi, imamo, hvala Bogu, i dosta sponzora, Deki Tešić nam se javio kao naš prijatelj koga mi znamo, čovjek vlasnik kluba, kod koga mi stalno idemo na takmičenje, na seminare, u Kulu, znači, čovjek koji je prepoznao i bit će naš jedan od glavnih sponzora i delit će nagrade za ovaj pro kategoriju. On nam rekao, evo, pomaže vam šta god, šta god vam treba da sudim, da pomognem, da bude sponsor. Ja gledao sam po plakatu, ozbiljne firme su stale iza vašeg takmičenja, a realno prvi event, to je veliki uspjeh. I kad je, ne znam koliko ljudi, mislim, znaju svi iz borilačkog sporta, Family Fight Team, koliko je to ozbiljan klub iz Novog Sada i koliko momci ozbiljno treniraju. Ja, Nemanja, ja smo radili sa braćom Strezorski mečeve pre 15 godina, bukvalno, jedan sa jednim, drugi s drugim. I na konto toga, mislim, pazi, to su ti kao protivnici u suštini. Evo sad su nam oni, ljudi imaju svoju firmu Reload koja je za ta energetska pića koji su napravili, em što će da nam budu su sponzori takmičenja, em su napravili, koliko su momci fenomenalni, napravili su humanitarnu akciju gde će ljudi moći da plate, da dobiju Reload, sve sad taj novac će ići, znači koliko, ne znam koliko, 150 dinara je jedna ona shot, a možeš i više da daš, tako da pozivam ljude da to daju kad bude, da to stvarno ide na biće humanitarno. Sad, mislim da ima nekoliko zašta će biti, da će tek na kraju biti odlučeno u koju humanitarnu, ne fondaciju, nego za šta, za lečenje ili ne znam zašto će tačno biti, imamo nekoliko ovih predloga, ali koliko su momci ono, pravi sportisti, pravi, naš, mene je to kupilo kad su rekli, nije nama bitno zaradimo, hoćemo i humanitarno da napravimo, ništa nas ne zanima, opet
momci su, ono, to je nova low filma koja je tek uspuno i, znaš, da, nije to neko, nije to Coca-Cola ako se razumeš da piješ, nego tek je, razumeš, u razvoju energetsko piće koje je pritom i za sportiste i tako, tako da je, znaš, te strane, mene su oduševili, kaže, ti došao na trening, čovjek rekao, šta god treba, tu smo, da, tako da, razumeš, fenomenalna jedna porodica, kad sad tek vidim koliko je naši ljudi nam znači, koliko nam pomažu. Da li mislite, pošto ACA je sa vama u organizaciji Unijudista, da li će ta organizacija koja će na neki način biti po ugledu na judo, da li će doneti neki nov standard organizacije takmičenja u Srbiji, što se tiče brazilske džiu-džice i grapplinga? To se mi nadamo, to je bila ideja. Znači, eto da, džiu-džica takmičenja su, mislim, ti ljudi koji su organizuju, to su naši prijatelji i oni stvarno, ja znam koliki trud ulažu i sve to. Ono što je nama, recimo, uvek, ne mogu da kažem smetalo, iz mog aspekta nije. To je što je to bila uvek neka prijateljska atmosfera na tim takmičenjima. Znači, ti sad dođeš, ne znam, organizuje Vuk, ja dođem desi, sednem, uđem tamo gde su sudije, ja prvi to radim. Prvi sam ja to radio, uđem na borilište, malo smetam tu, malo u civil, uđem ovamo, malo... Mi ćemo pokušati sada da malo uvedemo neki red, ne zato što sad... Nego mislim da je to sledeći korak, da bi, jer da bi ljudi ozbiljnije shvatili, gledam kako je na judovu i mi, čini mi se da je to bolje. Nisam siguran da sam ja u pravu, da mislim da ta disciplina na takmičenjima ljudima koji bi došli da gledaju, a mi za sad u džiu-džici jako je malo ljudi koji se ne bave džiu-džicom, a koji gledaju džiu-džicu, možda bi delovalo neozbiljno ta neka naša potpuno prijateljska koju mi gajimo godinama na svim i takmičenjima i treninzima i sve. Ne kažem da je to loše ovako u smislu, u samom smislu druženja. Ja prvi to zloupotrebljam na svakom takmičenju. Ne znam, dođem ovamo, pođem, javim se, pa onda ostane malo tu gde ne bi trebalo da stoji civil jedan od sada, koga briga, šta sam ja tu i tako. Tako da to smo isto razmišljali. A ovo samo da se nadovežem na ovu priču o tim firmama, to mi je bilo nekako upravo što sam ti rekao, fascinantno, da ljudi hoće da pomognu. Ja sam uvijek te firme gledao kao nešto što, onako, kao konglomerate koji gledaju samo, ajde da tako kažem, pare. Međutim, svi ljudi s kojima smo bili u kontaktu, stvarno, recimo, soker kladionice. Da. Ajde, njih isto ljude pomenemo, oni su nam isto izašli u susret, potpuno bez neke sad priče kao šta mi imamo od toga. A znaš, pritom ti to daje jedan, jednu potrebu da stvarno to bude na visokom nivou. Nas dvojica, evo danas smo radili, ja ne mogu da gledam na oči koliko sam umoran i stvarno treba ispromovisati, trudimo se, zovemo ljude da dođu. Jednostavno, znaš, moraš da to bude na jednom nivou, da kad neko osvoji medalju, da bude lepo, da se vidi da je ta medalja savršeno urađena. Dobit će majice, no copy dule iz naše kluba, dečko će, znaš kakve su majice, da jednostavno obučeš, ja ću ih nosim u grad. Razumeš, sad ne pričam ovde bih hvalio Duleta, nego jednostavno ali oni hoćemo... koji nosio te majice za jiu-jitsu u grad. Poznati bi da su mu rekli spremi se za grad da, u Brazilu kada je bio on dolazi sa majicom, koju si nosio? Da, nosio sam neku majicu i onda su mi rekli samo ti još mali pištaljka i ona štoperica, a mi izašli u noćni klub. I pojas. Tako da će on sigurno nositi u grad. Tako će ja Duleta u majicu nositi. Ali, tako da jednostavno naš, pored toga koliko je da kažem ja s jedne strane lepo i hvala Bogu da imamo Kukulja koji to gura dodatno. Mnogo je, znaš, i ja sve se plašim da će se ljudi prijaviti, da će to biti, i onda moraš i da staviš dobre nagrade. I Kukulj je sam kontaktirao Pan Sport koji će da da ozbiljne, nije novčana nagrade, nego, kao što kaže, kupon, voucher. Gde će, tako je. Gledali smo šta bi ljudima trebalo. To ljudima stvarno treba u džiu-džici, da se takmiče, da rade. Šavalo se na nekim takmičenjima, ljudi ništa ne dobiju. Opet drugačiji je motiv kad ti znaš da ćeš pobedom osvojiti nešto, mislim Pa jeste to, kažem ti, to i hoćemo, zato hoćemo da to bude na nekom nivou gde, znaš, kad ljudi dođu i sledeće godine kad kažu, ovako je bilo, postavili smo neki standard, da se kad kažeš fin, da to ne bude, bio sam na takmičenju, bilo mi je, odradio sam dve borbe, to je to. Imaju šanse za više borbi zbog tog repasaža. Ozbiljna su pravila, borbena pravila, znači ADCC pravila koje guraju borbu, nema, ne smeš da povlačiš garde, nego moraš da napadaš, da ideš napred. Atraktivno je, da. S druge strane, svako će dobije, razumeš, nešto, pritom, a sama ta medalja, bre, kad je pogledaš, na kako izgleda. Svaka čast za medalju, nisam vidio uživo, dizajn je vrhunski. Mnogo dobro izgleda, pritom će biti naš nagrade i ove najmlađe, ove pro kategorije, uglavnom imaju svuda nagrade, ali sad će biti za pro, imamo i za juniore nagrade, znači to su ljudi, evo, ljudi koji su pored nas, kako se zove, pored naše kluba, ima sauna, ljudi koji su prepoznali, razumeš, da onako kao što smo prijatelji, jer mi odemo posle treninga tamo,
hoće oni da pomognu i onda će svako dobiti... Treba ispoštovati taj proces spremanja. Ljudi prolaze kroz, mislim, spremaju se po mesec, dva za ta takmičenja, dođu, ulože ogroman napor, znam kad smo se mi takmičili kako je to izgledalo, pa to je stvarno i trema, treba se izboriti sam sa sobom. I onda dođeš, sve to završi, ispadneš prvo kolo, vratiš se kući i nikom ništa. Ili dobiješ popet, ništa od toga nemaš. Ne kažem da i, da i sama po sebi ta pobeda nije velika stvar, ali opet eto malo da se pomogne ljudima, ovo je amaterski sport. Tu ima dosta nekih studenata koji se bave, kojima će, ne znam, taj voucher iz Pan Sporta ili taj Rešgard, Deki Tešić, Fight Shop, što će dati, koji ćima će značiti, eto, možda im je problem da kupe, a samim tim što su osvojili, su znači da su dobri takmičari. Ajmo ti više za borbu i za sledeći godin da se sećaju tog takmičenja. Tako kad smo dolazili, Nemanja, ja kad smo razmišljali da, mislim, kotizacija je standardna kao što je uvek u ovoj, kako zovem, takmičenjima u Srbiji, a nagrade su ti, ako osvojiš nagradu, duplo si više od svoje kotizacije, osvoji ovo što ti treba. Naravno, ja sad razmišljam, da, sad da si prijavim. Da. Ja znam. Prijavim se ako budem jedini u kategoriji, da, prijavim se jedan ako budem. Ovaj, jedan u kategoriji, platiš kotizaciju, dobiješ, ne znam, 25 eura, dobiješ 7000 vaučer. Uvijek ćemo kategoriju samo za tebe. Jednu za mene i baš mapa. Pazi, meni to nije leš, to nije loše, muškavac, nema mnogo muškavaca s mojim kilažom, tako da vas mislim. Mislićemo nešto, mi organizujemo senior 6 za njega. Ja ću senior 6, recimo. Vuk će rekovalescenti posle ovo da, teške operacije. Mada u džiu-džici ima takvih kako hoćeš. Da. Šta očekujete, koliko očekujete takmičara da će biti prijavljeno nešto otprilike? Pa mi bi sa stotinak bili zadovoljni za tu vojnu, da. Mada, znaš, ozbiljno takmičenje, ja se sećam, bilo je po preko 200 takmičenja u Srbiji, a to su velike imena organizovao, Željel kad je organizovao, to je bilo, ja sećam, i po 250 ljudi na takmičenju. Matija kad je Kula, sad svaki put bude preko 150 ljudi, razumiješ, ali Deki Teši to radi 10 godina organizuje, naravno da će imati puno, tako da bi mi bili negde zadovoljni sa stotinak da pokrijemo i te neke troškove dodatne koje imamo i sve, znaš, mislim, komplej kon, mi nismo u tom svetu ni biznisa ni svega, opet ne bismo... Nije nama da to bila primarna, da, tako da čak i da... Pa vi volite to i što kaže samo da sve održava... Mi smo ušli u to kad smo pravili prvi ono sastanak, kad smo, ajde da kažem, razmišljali šta bi mi htjeli od toga, mi smo bili dobro. Mi ćemo dati svako iz svog džepa, ne znam koliko treba para, ako na kraju to pukne, da bar to izgleda, znači idemo do kraja da to bude kako smo zamislili, ako bude šest ljudi, za šest ljudi pravimo. Tako da što se toga tiče, nismo ovaj nikad imali da dilemu oko toga, nećemo, mi se bavimo drugim poslom, ne ćemo propasti za te neke pare koje bi, a vratit ćemo opet džiu-džici nekako, voljeli bi da se ljudi osjećaju dobro na tom takmičenju, da se bore, da... Ja sam bio pre par meseci sa Kukuljem u Austriji da gledam njegov neki, to je ni Grand Slam, ni Grand Prix, to je neka liga njihova. Znaš ti na kako je to dobro nivou? Znači, ljudi, takmičenje za pionire u šumicama izgleda za odlično. Kad pogledaš kako imaju banere, imaju VIP ložu, imaju, ne smeš ti da uđeš, ne smeš aca. To su sve stvari koje nemaju na džiu-džicu takmičenjima. Sitnice koje ti kupe takmičenje. Zato što smo mi od starta, ja sam razmišljao zašto je to. Naravno da isto Mateja, bilo ko žeri, ali ko je organizovao, isto tako mogu u jednom momentu i kaže nema ulaska ovde. Nego jednostavno džiu-džica je gajila taj nivo, taj prijateljski, što se kaže, duh celog takmičenja, ali ja i Vuk nekako mislimo da je to možda, ne znači da ja manje volim te ljude, nego što ih vole ti ljudi koji vamo, nego mislim nekako da je to možda sledeći korak. Ovo će biti drugačije malo, da. Da, od ovih potrebno je nešto drugačije. Da, vidiš, mislim kako ljudi, kako su krenuli, Nemanja sad treba da radi ovaj super fight koji sam... Nije to zvanično još ništa, da. Da. Ali ovaj... Na ovom Subhunters, to je isto nešto novo. Tako, da, Subhunters je isto odlično. Da, meni je to recimo ekstremno zanimljivo. Ja bi to došao da gledam. I ja doću da gledam i ako ne budem bio deo toga, ja ću da dođem to da gledam. E, ali, znaš... I da mi nisu ti ljudi prijatelji i to sve, ja bi opet došao, to me zanima to. Mogli smo da napravimo takmičenje koje će biti okej, standardno. Platiš kotizaciju, takmičiš sve okej, ko svuda u regionu, što je. A ovo je, opet kažem, jedina naša prednost u odnosu na druga sva takmičenja, što imamo taj judo savez, što imamo Kukolje, što znamo s te strane. Ja sam gledao, išao sam sa Kukoljem u Brazil, da sam gledao svetsko prvenstvo u Brazilu, tri dana sam bio tamo u njihovom kampu, šti kako je to sa strane. Kod nas kad pogledaš sa tribina, pošto uglavnom ta zagrevanja rade odmah pored strunjača za borbi. Sad ovde 50 ljudi se nešto skače, dere, vrišti, zagreva se, a odmah pored kao neka ozbiljno polufinale se radi.
odvlače ti pažnju. A ovde ti imaš ulazak, odakle moraš da uđeš, sala za zagrevanje je potpuno izolovana, sad ćemo da napravimo... Ne da ćemo da prekopiramo sve. Sve da prekopiramo, to da to je... Mi jesmo početnici za to, ali ti ljudi nisu. Oni rade opet nekako je judo ipak na višem nivou, mislim, od jiu-jitsu u ovom sad trenutku, i to će biti žugodna tako. Tako da smo mi misli, ajde da od starijeg brata malo pokušamo da pokupimo nešto pa da vidimo da će to. Kao ja od njega. Što se tiče uzrasnih i težinskih kategorija, kako ste podelili takmičenje? Pa po ADCC pravilima smo podelili. ADCC ima sad neke dve, ima neke kategorije za ne znam, sad ja to se 100% ne razumijem, ima za te kao svetsko prvenstvo kategorije, ima za neke taj regionalne, mi smo prekopirali te najpopularnije kategorije, bukvalno 6, 6, 7, 7, 8, 8, 9, opet smo smanjili broj kategorija da bi više ljudi bilo, jer sad ne ideš kući ako izgubiš imaš još jednu šansu, tako da da bude više ljudi u kategoriji, da se stvarno tu neke dešavaju neke borbe, da ne bude, da se izbegne ono, pošto jiu-jitsu problem je svih svetskih takmičenja, što u principu ima, bude po dvoje, troje ljudi u kategoriji. I sad ja to naravno kad sam putovao sam to voleo u smislu dođem i sigurno ću da uzmem medalju, ali opet nekako opet mislim da će se izdvojiti. Nije u duhu borbenog sporta, da, viteštva. Ko želi da napreduje i trebamo što više borbe, da. Tu dodali što više borbe. Tako da nema lakih medalja. Tako je i to, mislim, da. Imamo taj repasaž što je sve super, ali opet kažem ti treba... Morat ćeš da se pomočiš. Mora da se pomočiš za... I za to čak i dva puta, i ako dobiješ medalju, imao si bar dve borbe, nekad, ako je manje ljudi, ali da jednostavno znaš, borio si se, imao si dve borbe, imao si hrabrost, izađeš u te dve borbe na kraju krajeva. Vi ste se spomenuli, bit će nagrade za najbolje učesnike klubove, je li tako? To ćemo isto neke pehare smo napravili za to. To sad ne, i neke plakete će biti dodali i tako dalje. Hoćemo i taj neki svečani deo da malo napravimo, da to bude da kažem onako sa sve dodelom zvanično, sad još uvijek mi to gledamo kako da će to biti na početku dodela, da će na kraju biti, da u sredini, da za posle base pa pro, znači imamo tu nekoliko varijanti, a definitivno hoćemo i to da se zahvalimo s tim sponzorima, mislim ja sad ispade samo hvalim sponzore, ali ovaj, mislim i to je poenta, ljudi to moraju da shvate, da mi smo ovaj, moramo i te ljude da ispoštujemo koji su nas ispoštovali. Jeste, ali nije to toliko nama u ovom trenutku bitno koliko će to biti bitno za sport. Znači, ovaj sport bez jednog fit pasa, soccer kladionice, svih ovih ljudi što sam nabrojao, neće moći da napravi nikad, ne može jedan čovek sam i nikad neće moći te uspešne firme koje su pritom veze sa... Evo ti znaš kao neko ko vodi trening, koliko je teško voditi nešto što je, što sam ti... Ti radiš sve sam, znači praviš sam, krećiš sam, ovo to nije, to ne treba da bude tako. Sve mnogo, tako je, usporavate sve. Zamisli da tebi neko da injekciju, da ti plaća putovanja, da ti plaća sve, ti bi potpuno drugačije na to. I to ljudi, i to druge firme kad bi čule, ja bi to voleo da shvate da... To je stvarno dobro delo. A teško je naći koji hoće naš sport da podrže firme, tako da svaka čast. Treba povećati i gledanost i da ljudi zato prate moramo da bude mi napred. Razumeš? Kad pogledaš i judo... Ljudi prate recimo, judo. Jeste, ljudi prate judo. Ti imaš u Parizu, ja sam gledao sad ovo ovde, te Divini izgubio i ovo. Da vidite ovamo u Brazilu. To je puno kao futbol. Navija, brate, kao na stadion. Ljudi navijaju, teru se, ne možeš da čuješ sam sebe, kao da si otišao na fudbal, bukvalno. E, to je nešto čemu mi treba da težimo, i ajde vidimo, ja sam razmišljao, ono kad smo u Kija pričali, šta je to što judo radi drugačije od jiu-jitsu, osim što je malo, ajde kažem, atraktivnije jer se gole, da, gore radi. Dinamičnije, pa... Ali kad bi ljudi znali jiu-jitsu i pravila, njima bi to bilo zanimljivije. Kad ti sad pogledaš, ne znam, neki bilo koji sport, evo recimo kriket koji ne znaš pravila, nije ti zanimljiv da gledaš. Ali ga gledaju svi tamo gde je popularno. Primjer je američki fudbal, mi recimo ovde to ne gledamo, ne znamo pravila, pa što je to najpopularniji sport na svetu? Suštinski je dosadan tebi, zašto ne znaš, razumeš, a uspeo je da bude popularan. E, isto tako ja mislim da ima mesta i za jiu-jitsu. Samo treba, eto, svako da od nas uradi ono, da, svoj deo. I svako da neki doprinos i sport će se sigurno razviti. Nadamo se. Opet imamo i MMA u smislu da opet je blisko povezan, MMA je hiperpopularan. Ja mislim da uopšte jiu-jitsu dosta svoje popularnosti u Srbiji u svetu dugo je MMA. To sam da ti kažem. Nekako ja vidim da uz MMA i jiu-jitsu raste dosta. Da. Mislim, generalno borilački sport. Treba izdvojiti, da, greška jiu-jitsu je što ti nemaš mnogo tih, mislim ja ih znam jer pratim, ali nemaš tih prominentnih ličnosti kao što je Conor McGregor ili već neko koga sad svi ljudi na ulici koji imaju sa MMA planetarno. I
to mi treba da napravimo. Pa sad imaš Denahed Dead Squad koji svi gledaju, jiu-jitsu je postala, ljudi to nisu shvatali, evo zove ovaj stabilni mozak, ovaj Gordon Ryan, svi kao kako mu je ponašanje. Taj čovjek je uradio za popularizaciju jiu-jitsu više nego iko, kao što je Conor McGregor uradio za popularizaciju, tako je. On je ekstravagantan bio, pojavio se tu, ja nosim krunu, sve vas završavam i to je to, najbolji sam, imam 25 godina i ubijam i to je to. I svi kao, kako mu je ponašanje, on tamo, on čovjek napravio čudo. Da li će Darko Stošić doći da podrži takmičenje? Pa, on je rekao da će doći sigurno da gleda i to ako bude u zemlji, mislim da hoće. Čak smo sad da ga nagovorimo da se takmiči, bila je neka, da, ali sad... On čovjek radi stvarno sjajno, da. Mislim, radi, da. Pogotovo ova pravila, on je bio ozbiljan džudista i ozbiljno dobro rve, ova pravila ADCC, ta što smo sad, ajde kažem, da nema mi spozoriti. Da. To bi njemu sigurno odgovaralo i mislim da MMA borcima bi, zato smo tako i to uzeli da vidimo da probaju ljudi koji nisu 100% iz, eto, to su pravila koje favorizuju. Ali ostane tajna da će se tako učiniti. Možda hoće, možda ne. Iznenađenje. Da. Pratite kao da. Što se tiče jiu-jitsu zajednice, da li dobijate podršku od nekih klubova za ovo takmičenje? Pa da, u suštini jedna od ideja je bila da smo se konsultovali sa svima koji imaju i svoja takmičenja. Solidno mi je, koliko god ovo bio i mlad sport i sve, to su ljudi koji imaju solidno iskustvo iza sebe. Ja se recimo čuo sa Mateom Valjarevićem 2-3 puta, nešto mi je pomogao i da ga pitam da će doći, moraš i da zoveš ljude i tako, pa sam onda, naravno i Žerijala, čiji smo mi i deo kluba, momci su i sami, Pera, Sloba, momci su sami došli nešto, nisam ja tad bio tu sa Nemanjom, su se našli, rekli šta god treba, mislim, stvarno je onako, osjetiš se dobro kad znaš da ti toliko ljudi i prijatelja pomaže, stvarno je super, sad... Pa da, u principu onako, da tako kažem, svi su nas ono zvali da pitaju kako mogu da pomognu. Krenulo je od, ne znam, sa svim tim ljudima smo mi već sada posle toliko godina prijatelji. Znači, Deki Tešić iz Konstriktora, Fight Shop što drži, on nam je naravno pomogao oko mnogih tehničkih stvari, on čovjek ima ogromno takmičenje, Daniel Breč isto koji ima takmičenje veliko za Daco. Da, Daniel nam je mnogo da, pomaže. I savjetima i ovako i dalje nam pomažu u celoj izvedbi toga. Nekako to su ljudi koji za sebe imaju više takmičenje. Normalno je bilo da ćemo se njime opet kao našim prijateljima okrenuti, a opet s druge strane, gotovo svi ljudi su nam onako bili pozitivno prema nama. To su i naši prijatelji, naš kum koji da. Naravno će nam pomogne, Žar je koji ima svoj klub, Žarlok, jednu od najvećih akademija, isto naravno je rekao, bio, dolazim, kao da on ne brinite, pravi, kao da on da. Predolazim ja. A i drago je ljudima vidjeti da je normalna priča, pa žele... Pa mislim da je u jiu-jitsu zajednica onako koliko god imali mi neke probleme i neka međusobna neslaganja, opet nekako... Mislim da u odnosu na druge sportove mi se stvarno lepo slažemo. Vidim da je ono, ne znam, Igi lepo stavlja postove, da, mogu da nam pomaže. Šer. Bez da nisam, evo da ti kažem sad ovako, nisam ni čuo s Giletom vezano za takmičenje, on je sam šerovo postavljao i tako, tako da... A jednostavno njegova dobra volja da, bila. A kažete, da. Ja se čuo sa recimo Danielom Brajčićem koji napravili smo grupu na Viberu gde nam on daje savete šta da radi. On sam šalje, vidio sam vam da, ovo, dajte sam ovo, kako, promijen, mislim da je bolje ovo. A onda imamo, mislim, iz kluba koliko ljudi da isto šeruju, to manje više, to su naš deo i njima znači, ali mali, ni mali, uvijek hoću kažem mali, a čovjek je već mator, Brkić, to je dečko koji je nama uradio. Djelo je mlad, da. Da. Jako sposobno. Dečko koji, ja nisam mogu da vjerujem koliko je sposobno, uvijek sam ga, zato ga i zovem stalno mali. Čovjek ima svoje takmičenje u Kovinu, ADCC pravi, opet je našo vremena i nama da pomogne znači, i sve to. Znači, pomogne nam oko logoa, oko dizajna, oko svega. Je, moram da priznam sam da smo, da, čovjek napravio, da smo zadovoljni, zadužili su nas ljudi stvarno u tom smislu nekako. Bili smo jedan dan, smo bili u Kuli, gde smo bili s Dekijem Tešićem, s Draženom i ovima Seli, momci, sve šta mislite, mi kao treba nam troje sudija, on kao ne, bolje uzmite četiri ako jednom bude ovdje, ne, razumeš, mislim sve, kao da njihova prave, iskustva dobra, kao da oni pravi, dobra. I tad shvatiš koliko imaš obavezu i koliko voliš bre te ljude, to su bre pravi naši prijatelji, tek to shvataš stvarno, mislim, i mi smo stvarno, ja se uvijek trudim za te ljude uvijek prvo da budemo tu, zato što stvarno ih osjećam kao porodicu, a to sad stalno pričam, ispašću kao debil, ali stvarno se tako osjećam, znaš kako mi je drago, ja sam motivac, to Nemanja zna, ja kad nešto priča, nego sam što se ne rasplače, koliko mi nekad posle takmiča ili nečeš. Plače. Često plače. Čim krene nešto da priča, seci ovom... Nadamo se posle takmiča da ćeš od sreće da plačeš. Pa ja se znam. Evo sad me zadrhte, ja ga znam sad, ja već malo krenuo je malo da... Gasi da se ne rasplače. Gasi. Gasi, krećem da plače. I za kraj da ponovimo, 1. mart, Sportski centar Šumice, Win Challenge 1.
Tako. Jeste, mi još jednom pozivamo sve ljude i sve naše drugare, mada smo ih i ovako sve zvali, da dođu, trudit ćemo se da budemo dobri domaćini, trudit ćemo se da svakom izađemo u susret i da pokušamo da to prođe što mi budemo bolje mogli. Eto, to je to. Baci neku foru za kraj. A mi trebalo ja da smislim neku foru za kraj, ali ne mogu, umoram se, ne mogu ništa da smislim. Inače njegove fore. Inače moje fore bolje se smišljuju. Eto, još jednom poziv za sve, 1. marta. Vidimo se u sportskom centru Šubice i mi ćemo biti tamo da malo prenesemo atmosferu s takmičenjem. Hvala vam, hvala što ste onako uvek uz nas. Hvala i vama što ste došli. Bilo nam je drago da porazgovaramo sa vama i vidimo se u Šumici. Vidimo se 1. marta. Vidimo se, hvala. Poslavite na nemačkom. Ajde, to će jednom. A moraju ljudi da znaju celu priču. To ću kada nas jednom budeš pozvao ovako za neki podcast. Da, jednom podcast. Ustavo... Kao jedva čekam, gledao sam Savu i Duška. Pa rekao, kad ćemo mi, bre, čovječe? Planirao sam vas. Ne, ja sam hteo da započnem i sa vama, pošto vama sve krenuli, ali nekako nisam uspeo da uklopim, tako da uskoro... Da, tu ću ispričati foru sa nemačkim. Neću doći. Pratite. Ja neću doći na koju mislim.